U Belegišu je otvorena prva uređena pešačko-rekreativna staza u opštini Stara Pazova u dužini od 10 km. Većina ljudi nije ni bila upoznata kakve prirodne lepote nudi ovo mesto, a nalazi se tako blizu svih nas. Projekat Oaza prirode Belegiš, koji je ideja Planinarskog sportskog društva Stara Pazova, podržala je lokalna fondacija Stara Pazova, koja je odmah prepoznala potencijal priče. Lokalna fondacija je jednostavno prepoznala ovaj projekat kao vredan, kao društveno koristan, a to i jeste cilj svakog projekta da probamo da finansiramo one projekte koji su za sve građane koji mogu jednako da ih koriste. Ova šetnja može da bude spoj i sporta kroz šetnju i obrazovanja gdje će deca naučiti i odrasli, naravno koji to ne znaju, šta se ovde sve nalazi. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova pobrinulo se da staza bude obeležena celom dužinom, a na samom početku posetioci se mogu informisati o samom nastanku tla i o bogatim biljnim i životinskim vrstama koje nastanjuju ovo područje. Ovde stvarno ima mnogo toga lepog, počevši od ovih prelepih žutih i visokih formacija koje se zovu lesne zaravni. Imamo dve prelepe šume, jedno ovde sa naše desne strane, odnosno ispred mene, druga je tamo na samoj obali Dunava, tamo ćemo praviti pauzu za ručak i za osveženje. Imamo prelepu baru Petrinici zavučenu onako u šumici koja izgleda stvarno kao u raju. To je to, ovde imamo 8 arheoloških lokaliteta također, tako da je ovo jedna oblast koja stvarno ima mnogo toga da ponudi. Ovo je upravo je to razlog zašto smo i krenuli celu priču, da sve to što ima lepo približimo pre svega našim sugrađanima iz naše opštine, a onda i svima ostalim. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović lično je podržao ovu ideju, istakavši da jako dobro poznaje taj teren i da je šetnja pored Dunava nezamenljiva. U Belegišu ima 400 hektara priobalja koja u nekom periodu postoje određena jezera i može to jako lepo. Naravno, još ćemo to uređivati. Očekujem da u narednom periodu to još bolje sve sredimo i opština će pomoći naravno i to uređenje. Kažem, posebno sam srećan zadovoljan što tu Belegišu u mom mjestu da ja živim. Ovaj predeo je vrlo dopadljiv svim uzrastima i predstavlja pravo uživanje u prirodi. Zato je toga sunčanog dana došlo da šeta čak preko 300 ljudi, a najviše raduju deca koja su jedva čekala da istraže novu stazu.